Ne znam koliko je prošlo od kad sam bio tu napolju na njivi. Pa ima, jačam nisam gledao sigurno negde od sredine decembra, sad je već sredina februara. Tako da evo, izašao sam drugim poslom, završavam oranje, ali ajde kad sam tu onda da odradim još neke stvari. Tako da došao sam da pogledam ječam. Ajde bacimo pogled kako to izgleda. Pošto ja pre oranja pričam da sam izašao zbog oranja, ali bacio sam đubrivo i kad sam tamo, kad je već spremljena mašina, onda sam rekao ajde ovdje da bacim ureju. I evo ga, bacam ureju i gledam koliko senjariju sam napravio, još uvijek je ovako mokra zemlja, ali evo tu su tragovi na sredini kamere, dobro, nije strašno. Tako da 100 kila ureje bacam, ništa više po jutru, to je 170 kila po hektaru, tako da to je to. Evo ovako izgleda jačam. Ovdje je ovaj stočni jačam tu gdje je loše pripremljena zemlja. Bilo je grudvast ako se sećate, ali evo ga mali insert. Evo ga, završio sam tanjiranje ovog svežeg oranja. Znači evo ovako izgleda. Nije loše, ali vidio sam i bolje. Mada nije loš. Sredina februara i ne treba, ne znam koliko bude uznapredovan, ovo je taman. Tako da ovo sasvim solidno izgleda, s obzirom da, kažem, nisam lepo pripremio zemlju. Ali ajde da vidim tamo pivski ječam, tamo je bolje pripremljena zemlja. Evo ga, ulazimo u pivski ječam. Mnogo bolja slika. Nije ni ono, kažem, tako loše, ali ovo je baš lepo izgleda. I ovdje je mokra zemlja, vidite. Mokra zemlja, tu neću baciti nikad ni slučajno ureju. Ne smije ići ureja na pivski ječam zbog proteina, pošto ureja diže protein, a ovdje treba protein da bude, ja mislim, 12, ako se dobro sećam. I to se postiže ne bacanjem ureje. Malta ne nikakvo azotno đubrivo ne treba. Zec. Tako da ovo dobro izgleda. Ono što sam još htio da pogledam, da li ima tragova od miševa, pošto kolega mi je rekao da kod njega ima, ali evo ja sam išao sa traktorom jedan krug tamo nazad, što sad ovdje šetam i ne vidim tu štetu od miševa. Aj samo da ovdje vidim da li je ovo od miševa. Nije, ovo je od srne. Ne vjerujem da miš baš ovoliko kopa, ili možda miš je rupa pa je lisica probala to da iskopa. Tako da u svakom slučaju ovo je, i što se miševa tiče, to je maltene ništa. I što se ovako ukupnog izgleda tiče, dobro. Evo i ovu drugu parcelu da vam pokažem. Stočni ječam. Sve je to ok. Ovo je lepše pripremljeno, ovo je tanjirano suncokretište, tako da ovo bolje izgleda. Nema tragova ni ovdje od miševa, tako da dobro je to, ništa. Akserea letinsel, a onaj pivski je sufle, ali ne znam koje vrste, zaboravio sam. Tako da ništa, nema tu puno filozofije, to je to. Ja ipak mislim da ove godine nećemo mi imati problema sa prinosom i sa kvalitetom ili šta je već bitno da bi nešto zaradili, nego ćemo imati problem sa otkupom. Mislim da ko što sad proizvođači mlijeka to prosipaju na sred ulice, postoji šansa da i mi to na leto budemo kipovali negdje na sred puta i ječam i pšenicu i šta već, zbog niskih otkupnih cena. Pošto, kako se zove,
potpisali su tamo u Europskoj uniji neki sporazum sa Južnom Amerikom, sa uvozom, šta ja znam, bez ikakvih ograničenja ili šta je to već bilo. Nisam baš nešto imao živaca da to pratim. Tako da moguće da će i nas to zakačiti bez obzira što nismo Evropska unija. Zakačit će i nas, već se vidi to na mleku. Možda mleko nije baš zbog toga, ali sve vuče u tom pravcu da cene idu dole. Šta da kažem, mislim, već smo 100 puta pričali o tome i ostali na YouTube ko se bavi o ovim temama su već pričali da je to problem, ali šta da se radi. Ono što, ja sad mogu da pričam o stanju ječma, ali šta će biti sa cenom, to ne vredi se više ni baviti s njime. Tako da, ništa, to je kratak video, ne bi sad dalje da komentarišem ovo. Đubrenje, kažem, samo urea, ništa više neću ove godine ni da komplikujem ni da ulažem više para, znači samo sad urea i to je to. Iće nešto preko lista ako bude trebalo, ako vidim da je kritično, ali ako ne, onda to je to, pošto kažem zbog cene za koju sumnjam, mislim da će biti niska cena, ne bi ništa posebno da ulažem. I već nisam ulagao, evo na stočni ječam ništa nisam bacao, jesenac pre oranja, na pivski ječam sam bacio malo mapa. I znači gledam da troškovi budu minimalni i to je to. Ništa, ako budem radio ovdje nešto, svakako će to snimiti. Tako da sa ječom se vidimo, šta ja znam, za mjesec dana. Za mjesec dana, kad bude malo uznapredovo, mjesec i pol dana, da vidimo kako je stanje. Možda ćemo tad imati konkretne informacije i o samoj ceni. Pozdrav!